Inače, to nije jedina, kako se zove, sada je otkrivena od kako je Ghislaine Maxwell uhapšena. Ona je uhapšena 4. jula, ona je bila pomoćnica ovoga Jeffreya Epsteina i bila je glavna, kako se zove, bila mu je ljubavnica, posle mu je ostala saradnica. Bila je glavna matrona ili kako se zovu, metresa, jel? Koja nabavlja devojke i decu za, za, za pedofilsku elitu, jel? Prilikom hapšenja 9. avgusta prošle godine, kada je uhapšen Epstein, ona je nestala. Ali ono što je bilo veoma interesantno jeste što je nestao takozvani famozni crni rokovnik Jeffreya Epsteina. U tom rokovniku je izvršen, pošto je on bio jedan najbezočniji ucenjivač, u tom rokovniku je bio vrlo uredno izvršen popis koja deca su dovedena, kad je ko sa kojim detetom imao kakav odnos, da li ga je samo silovo, da li ga je ubio, da li ga je fizički zlostavljao, da li i tako dalje. Tako da je ta knjižica bila više nego dragocena, ali nakon hapšenja Ghislaine Maxwell pronađen je taj famozni rokovnik i on je sada u rukama istražnih ovih organa. Ona je uhapšena 4. jula, a suđenje je zakazano za 21. jul 2021. godine. Inače, istražitelji FBI-a su našli brdo snimljenog videomaterijala, pošto su se sva dešavanja na Epsteinovom ostrovu snimala. I oni u šali, u zafrkavanju, kažu da će im biti potrebno najmanje 50.000 godina da pregledaju sve snimljene materijale. Tako da tu će zaista jako veliki broj ljudi doći pod lupu javnosti i naročito pod sudsku istražnu interesovanje. Ono što je zanimljivo jeste da je prvi na, jedan među prvima je i, osim porodice Clintona, jedan među prvima je engleski princ Andrew, koji je bio tamo maltene inventar na Epsteinovom ostrovu. I iz tog Trump je zatražio njegovo izručenje, to je bilo nekog otpora, međutim taj otpor je slomljen od strane Američkog ministarstva pravde. I princ Andrew sada je angažovao čak dve najčuvenije londonske advokatske kancelarije koje se bave ekstradicijama. Do pre dve godine niste mogli zamisliti da biste mogli optužiti nekog pripadnika porodice za tako, ili pogotovo ne tražiti njegovo suđenje. A sada je princ Andrew na advokatskoj milosti da bude ili da ne bude izručen. Inače, paralelno kako se dešava, u Americi se odvija akcija koja se zove Defender 2020. To je naziv vojne akcije koja se sprovodi po celoj teritoriji Sjedinjenih Američkih Država. Vode se jako velike bitke u podzemnim tunelima, u podzemnim bunkerima. Veliki broj tih tunela se uništava nuklearnim eksplozijama i iz tih tunela se oslobađaju deca. U tunelu China Lake je oslobođeno negde oko 35.000 dece. U tunel bunkeru ispod, blizu San Francisco, takođe je oslobođeno nekih preko 1000 dece. Ispod Central Parka u Americi, u Njujorku, oslobođeno je vrlo mali broj dece, zato što su sva deca bila ubijena kada je ta Trumpova vojska ili Q vojska ili Bele kape ili već podzemna vojska, kako je zovu, kad je ušla unutra, dočekao je žestok otpor i uglavnom su sva deca bila pobijena, tako da je spaseno negde do 150 mališana, s tim što zvanično saopštenje je da oni su svi prebačeni na brod Comfort, koji je bio usigurnen u Manhattanu, tamo u Luci, i zvanično saopštenje je da je brod Comfort isplovio sa 147 pacijenata od COVID-a.
inače na površini ovaj, kako se zove, ovoga Central Parka, nalazila se instalirana COVID bolnica koja, ako pogledate fotografije, vidjet ćete da tamo uopšte ovaj, nema nikakve veze sa koronom ni sa COVID-om, nego ljudi... Da, to su obični šatori bili, video sam. Obični šatori, ali ljudi nose, to su sobe za antitrauma tretman, to su zapravo oni, kako se zovu, BPG vreće, to su aminokiseline i fiziološki rastvori za ljude koji su dugo bili bez hrane, koji su dugo bili bez vode, kojima treba oporavak za infuzionu ovaj, prehranu. I jako veliki broj paketa gde su pampers pelene. Na brodu Comfort imate fotografije da je veliki broj inkubatora postavljen. Ovo je, Comfort je vojni broj, vojna bolnica, kakvi inkubatori, kakvi, mislim, jasno vam je ko je tu trebao da bude primljen. I oni mali, kako se zovu, ogradice za bebe. Ja sam kupio dve fotografije, dvoje dece spašene iz podzemnog bunkera i stavio sam ih u film. To su fotografije koje je sestra snimila, to su deca koje nisu sa Komforta, nego su iz poljske bolnice. Sestra ih jedna snimila i prosledila je nekom svom, međutim, kada je to otkriveno, ona je odmah morala da napusti rad u toj bolnici, iako su svi koji su angažovani uglavnom pedijatri i svi su dobrovoljni volonteri. Tako da možete vidjeti te fotografije, a inače deca se prodaju preko sajta, imate sajt Wi-Far, u kodnom nekom smislu Wi-Far to znači, označava u tom pedofilskom kodeksu, označava dečak u vazduhu. To je internet prodavnica. To je javno dostupno? Javno dostupna internet prodavnica koju kupujete asesoriju. Bukvalno kao Pizzagate što je bila javno dostupno. Jeste, javno. Nazovete i kupite, prodaje se nameštaj. Znači, to su neke police, neki formarići, jastuci. To su mali jastučići veličine 40 puta 30 cm. Vrlo su onako bez veze. To su ona vrsta jastuka koje stavljate iza leđa kad sedete na fotelju ili ispod noge kad podignete noge da se odmorite. Realno, ta jastuk košta negde oko $30. Ajde da mu nadignemo neku cenu, da mu nabuđimo sa cenu, neka bude $50. Ali ajde sad još i da ga ukrasimo sa Dolce Gabbana, Armani, nekim... A dobro, nek bude i $100. Ajde nek bude $300, to je vrh vrhova. A koliko koštaju toj prodavnici? U ovoj prodavnici koštaju 9460, 11000, 12000, od 9 do 12000 su svi artikli. Ja sam zvao prodavnicu. Ja sam zvao prodavnicu da kupim jedan jastuk. To je interesantno. Čekaj, to je sajt koji prodaje navodno jastuke na globalnom nivou i svako može da pozove da poruči. Svako može da pozove da poruči. I jastuk koji košta $30, realno, ajde. U principu on košta $10, ali ajde te $300. Nek bude i $300, dobro, ne košta sigurno $10,000. On košta $10,640. Ja mislim, i on se zvao Kimi ili Kim. I bio je još jedan, zvao se Adele ili Adele. Čekaj, hoćete kažeti da je to bukvalno preslikano Pizzagate, tamo smo videli smo u filmu Pat Kabale, da oni kad su naručivali pizzu, oni su tačno znali ta pizza označava muško, ta pizza označava godine, poreklo, tačno su imali šta označava. Što su sad uradili sa jastucima samo? Ne sa jastucima, uopšte imaš i ormariće i tako dalje. Šta je zanimljivo? Svi artikli koštaju približno isto. Od 9 do 12 hiljada dolara. Znači prikrivena berza deca. Prva stvar koja je jako interesantna. Bilo koji proizvod, stanje na lageru, na magacinu. Da. Svaki proizvod jedan. Komada jedan. I sad postoje dva potpuno identična jastučića. Jedan košta 9000, taj što sam ja zainteresovao, da li 460, 660, nemam pojma koliko. A drugi košta 11000 i nešto dolara.
I sad ja sam zvao, rekao da ovo hoću da kupim, ovaj, ja, kaže da, svakako nema problema. I ja pitam, ovaj, a koliko imate, kaže samo jedan. Stanje na lageru, samo jedan. I onda pitam, dobro, a zašto je različita cena između ova dva, između Kimi i, ne znam, Alida, Adele, tako nekako se zove. Svaki artikal ima svoje ime. Ovaj, kada su oni potpuno identični, zašto ovaj košta 9.500, ovaj 11.500. I dobijem odgovor, kaže, ne, ne, nisu identični, razlika je u kvalitetu. I sad ja vidim da ja dalje ne mogu da učestvujem u razgovoru, ne ali... Ne znate kod. Ne, nisam iz te ali priče... Ali pazite, verovatno da ima na Darknetu... Ne, ovo nije Darknet. Ne, ovo je zvanično, ali verovatno na Darknetu da ima svako to ime, ja da ima reći, slike ja i druge stvari. Ja ću vam reći šta ima na Darknetu, šta ima? Samo polako, da završimo ovo. Da. I sad, ovaj... Sad ja vidim da razgovor je otiš, mislim... Ajde da održim razgovor što duže, pošto nema šta. I sad kaže on, ne, nisu isti, razlika je u kvalitetu. I ovaj, ja pitam, a dobro, ovaj, a da li biste mi rekli zašto ovoliko skupo košta jedan jastučić? E, tu sam sebe isključio i dobijem odgovor, kaže, ovaj, ne, oni uopšte nisu skupi. Ali naš operator koji vodi sajt je pogrešno generisao sve cene, sve su cene pogrešne, one će biti ispravljene, tako da to uopšte nije skupo, ali trenutno smo sada u ovoj greški, pa to stoji dok naš operator se ne javi. Ne znam šta znači ispraviti, na koju cenu šta ispraviti, to nije bitno. I preko, ok, dobro, i sad ja dobijem pitanje. Pitanje glasi, da li želite još nešto da pitate?